Uvek. Naravno. Čuli smo Mensura, on je mesto broj 2, mesto broj 3 je Anđelo Ranković, a sada je vreme da čujete koje je najveće razočaranje gledalaca u ovom trenutku. Matora, na prvom mestu nalazi se Dalila. Pa dobro, ja sam izglasala iz ličnog svog odnosa. Kao što sam rekla, mogla je i ona mene, čak sam joj i dobacila ovde na sastanku vezano za taj 1. maj, za taj naš odnos. Pa eto, ja nikad nisam mislila. Mislila sam možda da će imati neke trzavice kao i u svakom odnosu, prijateljstvu, zamerke. Tu smo ono jako sitničave, posesivne i sve druge stvari. Ali nisam mislila da će iskreno ovako da se izdešava. Eto, stvarno mislila sam da će to naše drugarstvo i to da ima i perspektivu napolju, zato što jednostavno imamo eto, tu i ljubav i za nas i ovako i onako. Ne znam šta ti kažem, evo slušam, ne bih se ni upetljala malo pre da me Lux tu nije prozvao za tu situaciju. Ja tad kad sam imala možda eto, 3-4 razgovora svega sa njom vezano za tu situaciju sa Anđelom, ja sam joj verovala u sve što mi je rekla. Ona kaže da nije mogla da mi kaže, kako, jer sam ja Anđelov prijatelj, reagovala bi kao svaki put što mi je rekla za svaku njenu životnu odluku ili odluku, tačnije ovde u Zadruzi, ajde životnu ovde u Zadruzi. Šta ja imam s time, nije bitno kakva je ona prema meni. Tako da, eto, desilo se to što se desilo, mada smo mi i pre toga, nije to sad stvar, pre toga smo imali taj, eto, ona se tad bila u tom periodu, nije mesec dana pila sa Carom. Ja sam imala baš težak period u hotelu vezano za Alex. Baš mi je loše bilo. Eto, osetila sam se zapostavljeno onako u drugom planu. Na devojačkoj ti baš nije davala alkohol? Ne, ja nisam ni pila na devojačkoj. Alex i ovi su pili, nisam ni tela da pijem. Sutra ću da pijem. Šta sam htjela da ti kažem, Darko, još jednu stvar, sad sam zaboravila još nešto vezano za taj naš odnos. Eto, pričala sam svuda i na intervju i ovako i onako. Ne znam šta ti kažem, ja za mene lično jeste. Eto, jesam. Nisam, neko s kim sam delila svaku tajnu, sve. Ja i ona smo imali to kad kažu ovde milion tajni. Nisu to tajni razgovori da ti ideš da ovako, da onako. To je tajna zdrave kose. Čekaj, Miki, sad kad pričam, onda zaboravim šta se htela kažem. Eto i Marko kad je ušao u tom periodu, eto imali smo te razgovore tamo kod garažica, kod rol vrata, on je pitao ovako, onako. Imali smo tih nekih situacija gde smo samo neke stvari. Onda mi je bilo, nije mi bilo pravo kad sam čula da u tim situacijama Marijana je znala neke stvari. Znaš, osjetiš se kao deo igre, kao deo, jer je potvrdilo se to. Ako je u tom slučaju ono što ona priča. Pa dobro, možda je Marijana bolji prijatelj. Pa dobro, eto, svako ima pravo da izabere. Ja sam joj rekla, od mene nikad neće dobiti nikakvu uvredu, ništa ona mene nije izvređala, nešto me smrtno uvredila ili nešto. Prosto, eto, tako je, distancirala sam se, osjetila sam potrebu. Jednostavno, to je to za mene lično. Ja sam je navela, bilo bi ružno kada bi... ja se inače kad su ta nabrajanja, kad imam, vodim ličnim nekim stvarima, jer zašto bi navodila nešto drugo kad imam svoje neke situacije. Tako da sam se navela, opet i kaže, može i ona mene da navede. Ja, eto, kažem isto, eto, ta situacija za 1. maj sa moje strane jeste bila ružna prema njoj, kakvom god odnosu da smo bili tada ovakvom, onakvom. Nisam neko ko će da jede govna, da morališe ovako. Jako sam ja gledala u tim situacijama da se iščupam zato što ima i toga, ali me ne opravdava. Bez obzira na šta god da sam rekla. Tako da, što se tiče gledalaca, oni gledaju verovatno celokupan odnos, sve što se izdešavalo do sada. Nije reality samo trenutno njoj što se dešava sa Filipom i ta svađa što su imali tamo. Nije reality samo situacija sa Anđelom, da li je bilo, nije bilo, nego celokupna njena situacija. A ako ja gledam nekako kako ljudi glasaju, na primjer, i za mene i ovako, ne glasaju samo hejteri, glasaju ljudi koji nas vole. Možda da nas osveste, možda ovako, možda onako. Isto kao u situaciji za Mensura, isto kao za Anđela, isto kao za mene kad sam na nekim listama. Pa dobro, okej, svako to prihvata. Mene nikad nije bilo pravo kad sam dobila nijednu etiketu. Ja sam pričala, ja mislim, 20 dana kad sam dobila etiketu sa bebicom, jer meni je to... Ja ne mogu. Šta beše to etiketa bila? Pa jeste, brate. Šta etiketa beše? Emotivni manipulator. Iako pogledam i da jesam, ali baš sa bebicom da bude, da jebe rak raka, bolje bi mi bilo s Dalilom da sam delila prvo mesto ili ne znam, s bebicom baš. Ali ovaj... eto, šta još da ti kažem što se tiče tih nekih stvari? Znaš... Jel si očekivala da će narod proglasiti razočaranje? Mesto broj 1. Jes, definitivno. To i ona, mislim, da očekuje, nema tu šta. Ali reću ti samo jednu stvar. Mislim da, na primer, uvek uzimam za primer ovde zato što
bez obzira na sve što se izdešavalo, evo viš kakav ja odnos imam sa Anđelom, bez obzira ne postoji, eto, ta, znači, prosto nas je nekako, koliko god ludački to bilo, zbližilo. Ali, na primer, gore mi je to... Gore mi je to što znam da je igrala igru da je htela, iako ja sad ne verujem i dalje u to, ali da potencira te neke stvari to da navodi nego bilo šta. Eto, to je mene najviše u tom trenutku definitivno gde sam rekla, gde sam presekla, tako da, ne znam šta bih ti rekla, totalno smo se distancirale, tako će i biti, trudit ću se da ne znači, komentarišem. Znači, niste batalaki. Osim kad me digne voditelj i to je to. Hvala ti. Dejane, ne bih da ovo zvuči kao retoričko pitanje, ali interesuje me šta ćeš mi ti reći na pitanje zbog čega je Dalila razočarala gledalce. Pa iskreno ti kažem, nemam pojma. Ne znam šta bih ti rekao. Niti me interesuje, niti mi se komentariše, niti bi ulazio u srž. Gledalci najbolje znaju, imaju i snimke i priliku da gledaju od 6. septembra kad smo ušli pod ovde. Tako da sad ja nešto tu da produbljam. Mislim da ima mnogo više ljudi koji mnogo bolje mogu da prokomentarišu to zato što učestvuju... Od njega bivšeg muža. Da, zato što učestvuju u drugim odnosima. Moj odnos je završen, pa ima 5 meseci, tako da još kad se to završilo, šta se je dešavalo, tako da ne bi komentarisao, nego ne kustaju sveži ljudi ovi koji su upućeni u ove dve situacije koje su komentarisane noćas, tako da smatram da nisam relevantan komentator te teme i te persone. Hvala ti. Hvala tebi, Dejane. Dejane, Miki se javio, Anđela takođe. Generalno, ja znam kako reality funkcioniše i kako gledalce gledaju. Gledalce, ako te zavole od početka, treba dosta sranja da napraviš da bi uvijek će to opravdati. A onih koji te mrze od početka, koliko god da budeš dobar, mrze ćete. E sad, ovdje ću se ujedno obratiti, ujedno ću se obratiti i Dalili Mensuru. Ja mogu da se složim. Ne, pa nisam problem, malo pre prokomentarisao, za te izbore. Pa, ne, za izbore, ništa loše. Ja se slažem. Darko, dobro, pa pusti da kažem, nisam te opsovo jebati. A, lebac te jebao u piću. A ne znaš ti šta hoću da kažem, sunce ti, poljubim. Hoću za vaše dobro nešto da kažem. Evo, samo da kažem. Najveća kazna mi je što sam ove godine ovdje. Najveća kazna. Evo, ja se slažem s tobom 100%. Ja se 100% slažem. Što sam s ovim ljudima u okruženju. Majke mi rođe. Možemo da čujemo Mikija, hvala. Ako možemo. Ja se slažem. Obraćam zato što su Dalila i Mensur od početka na negativnim listama. I ja razumem i znam kako funkcioniše da je pola tih negativnih lista zato što su ljudi stekli neki čuven, ja ću kasne, trpeljivost, neću animozitet. Evo vidimo se na kraju. Da vidimo kako su netrpeljivost i gdje smo svi šta. On uopšte čovjek ne razume o čemu. Da vidimo koga koliko voli. Pa si rekao da se što ne vole. Što sam ja ovdje kad ne vole? Ne pričam o tome. A ne, nego ne razumijem. A što ne daš da pričam? Pa dam ti, nego ne mogu ti dati. Da me staviš u isti koš s ljudima ne, koji su... Ne. Milijardu jednu pričam stvar. Pričam o listama. Gledao ti su te stavili u taj koš. Ne. A pozdrav za te ja o tome. Poljubi mi puno kad ih vidiš. Pa evo, imaš kameru pa ih poljubi. Znači, od početka ovdje realitija, konstantno na negativnim listama su Dalila i Mensur. Ja hoću da kažem da postoje gledaoci iz vizure gledaoca. Ja se slažem da 50% titula koje su dobili možda i ne zaslužuju. Ima gorih možda. Ali, kod Dalile i Mensura šta je? Tih 50 koji zaslužuju. Morate, ako od 10 negativnih, 5 ne zaslužujete, ja se slažem da ne zaslužujete. Evo, ali tih 5 koji zaslužujete, morate, svaki realan, normalan čovjek mora razmisliti, jebote, pa da ja to grešim. Ja ni da stigne jedna titula, ajde, pogrešio sam u toku nedelje. Ali ako 9 meseci konstantno mi stižu negativne titule, znači ja bi se zapitao, jebote Miki, gde ti to grešiš? O tom, to sam samo teo da kažem. Ne, o, zašto je a, ona, je zašto... A mi različite su titule, a ovdje ne, su na osnovu svih 9 meseci. Upravo, ne, Dalila, ne. Upravo ću ti kažem. Znate šta je ovo, opet si mi dala pogrešan odgovor. Ne. Moraš da razmišljaš o tih 50% gdje si grešila i da se ispraviš. A ne, baš me briga da ovo da ono... Znači, slažem se da te ljudi zbog neke situacije mrzi zbog ovog, zbog onog. Slažem se da 50 titula se to dobila neopravda. Ali ovi drugi 50% koji si dobila, treba normalan čovek će da razmisli o tom i da kaže jebote život, šta ja to radim da me konstantno glasaju na te listama?
Razumeš? Ne mogu biti krivi ljudi ovi. Naši komentari, ljudi koji komentarišu odavde, ako greše u komentaru, bit će osuđeni od istih tih ljudi koji su izglasali ljude na tim listama. Onda se ne treba da se slažemo ni s pozitivnim. Kako se svi slažu kad dobiju pozitivne epitete? Da li iko razume šta ja pričam? Znači, niko nije slučajno. Ako od početka si na negativnu listu, treba da zapitaš. Jebote, šta ja to radim? Bog te, toliko strašno da me stalno glasaju za te negativne liste. Daj da promenim nešto. Ej, dobra si, on ti je dečko. Care, šta ja to radim? Družiš se s Marijana. Marijana, šta ja to radim da me glasaju na tim listama? Normalan čovjek će tako da se ponaša. Jer ja sad kad bi bio konstantno na tim negativnim listama, a ja mislio da nisam, ja bi pitao Stefana, Miću... Pitala da me nema na ovoj listi, gdje, šta pa, sam uradila da me nema kažem. Na listi, a ne znaš, ima ljudi koji se, znaš, ko otkud ja? No, ja bih pitao ljude s kojima se dobar. Ljudi, šta ja to radim? Dajte da menjam. Neću da budem više na tim negativnim listama. To sam teo da kažem. Verovatno, ljudi koji bolje vide od nas... Niko... Ne, hoću da kažem. Niko slučajno nije na toj listi. Pola stvari mogu i da opravdam i tebi, Mensur, kad hoću, razumeš sve to. Mene nervira kad Mensur kaže, svi su govna, ovako, ovoliko loših ljudi. Kako tebe izaberu uvijek na negativno, pored toliko govana? Razumeš? Ja bi se to zapitao. Zato što tebe štite ti ljudi. Ko me, što bi mene štitili? Zato što ti spaš kam međade tamo po cijeli danu. Zato što ti imaš sve privilegije. Zato što tebe boli, zato što tebi kralju boli kurac za sve. Zato što ti ne dobijaš ni pitanja. Pa ne radim stvari da bi dobio pitanja. Nisam prevario tako, ženu. Ne radiš ništa. A koga sam ja prevario? Koga sam ja prevario? Ko priča o tome? Ja kažem, šta nešto sam ja, postoji. Šta sam ja nešto ne kažem, Mensure, nešto očigledno... Kome sam ja zgriješio? Mensure, šta to postoji? Nešto, verovatno šalješ takvu sliku gdje si je nesvestan. Da, u odnosu s ljudima, ne samo... Da. Ja mislim da nisi dobio ovo zbog Milice. Po meni, razumeš, je normalno i niste jedno za drugi sve to. Da. Hoću ja kažem, zbog celokupnog dojma, pri tome, nekog moraš očarati da bi te razočarao. Pozdrav za dojam. Razumeš? Pozdrav neko, za znaš, dojam. Ja sad nisam tebe uvredio nigde u izlaganju, ništa. Čak sam da. Bio pol na tvojoj strani. Ti opet meni si rekao, Spaško, Međe, ti ovo, ti si ovo. Ono. Razumeš, ja, ti ne možeš da podneseš. Ne, nego podnosim ja, ali ne, može, ne mogu nisam nepravdu podnijeti. Nisam rekao ti ružnu reč. Nepravdu podnijeti. Ali nisam ti ja nametno, ja nisam to glasao. Neću se prilagoditi, ali se neću miješati. Ali Mensure, ne može biti nepravda, može biti jednom, dva put. Ako si, na primjer, ti Dalila od početka realitija, na 10 negativnih lista, koliko ih je bilo, ja bi se zapitao, jebote Mensure, šta ti to radi? I mene stavljaš u koš sa ženom koja je radila najinače. A nebitno, zato što je na listi, ne stavljam te, mislim da si bolji od nje. Stavljate, ne poredim se s njom. Ne poredim se s njom. Ja pričam o listi. Sa mnom nikad. Naravno. Ja pričam o listi. Mensure, ti mene provlačiš. Uvijek je Dalila ti. Ja tebe ne spominjem. Mensure. Ja tebe ne spominjem. Ja nisam jedna minuta rekla. Mensure, ali mislim da nismo isti. Mensure, slažem se. Evo, slažem. Ja mislim da sam bolja od tebe. Okej. Evo, ja mislim da sam bolja od tebe. I da ne trebaš uopšte ti da budeš na tom drugom mjestu. Okej. Ne razumem šta da mu kažem. Ja ne razumem šta ti konstantno ne spominješ to. On misli da ga ja napadam. Ja slažem da 50% eto ne zaslužuju ni oni. Prihvati jebote muškaraci. Ne moguće da ja kao žena, bez obzira kako sam, prihvatam više nego ti koji si nabildovan u treningu i ovo i ono. Nepravedno. Ajde, nepravedno. O nepravdi pričaj u Haškom tribunalu, a ne u realitiju o nepravdi. Što ti došao da prosipaš pravdu? Tako je. Onda ako se tako gleda, ni Anđelo ne može sa vama dvoma da se poredi. A ako gledamo opet i Mikijeve neke stvari, pošto on spava kao medved i tako dalje, Miki je bio i tekako... Tiho! Miki Đuričić, tiho! Miki Đuričić je i tekako... Mićo! Mićo! Voditelje! Ako gledamo Mikija Đuričića, zašto on nije ove godine anketova? Pa nije. Zato što nema dela. A i tekako je Miki Đuričić na negativan način, na negativan način bio glavna tema jedne zadruge. Sećamo se svi kako i zašto. Zasluženo! Zasluženo! Tako je, Darko. Jer ja sam Darko. Tako jeste. Ja sam Darko, svestan toga. Mene ovdje kod god to pomene, ja sam. Nervozan. Vi im malo drzati. Ja pomenem glavu. Darko, mene sramota dan danas zbog toga. Ne, nego ne ga, ne znam, ja ti ništa nisam uradio sad.
Pognem glavu, možeš svaku da mi kaže što ja pognem glavu. Šta? Mislim, ti nisam uradio da tako... A možda ja idem protiv tebe, razumeš? Nije, ne ideš protiv mene, nego si nervozan, ne znam zašto, ja ti nisam ništa uradio. Pa verovatno, možda me ti nerviraš, pa ja sad znaš, sam direktno protiv tebe. Znaš, ja ti ništa loša, nisam rekao ti kao spaš. Ja, majke mi ništa nisam uradio, ja sam ti se prije izvinio bio. Šta ti je? Šta ti je? Prije sam ti se izvinio bio. I zašto, pored toga... Znam, nemaš zašto da mi se izvinjaš, tamo posle. I sve, što se kaže... All right. Mića se javio na komentar za Dalilu za prvo mesto na anketi.